Stefan Krstić nam dolazi iz Beograda, ima 28 godina, u timu je Marije Šerifović. Ovo je pesma Dođi, grupe Parni Valjak, ali pijana verzija, ovde je Stefanov brat, dobrodošao. Bolje vas našao. Dođi, zaboravi, nudim ti noći čarobne i buđenja u postelji punoj šećera. Ispred mog prozora drvo divljeg kestena, puno plodova koje nitko ne treba. Anđeli nek te čuvaju kada vrijeme oboli, da li čovjek sve baš sve na kraju preboli. Zaspao bih sada ja na tvojim rukama, budio se ne bih nikada. Neka vrijeme samo broj svoje godine, meni je već dosta čekanja. Zaspao bih sada ja fantazije na tvojim rukama, budio se ne bih nikada. Neka vrijeme samo broj svoje godine, meni je već dosta čekanja. Bravo, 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 bravo. Stefane! Dođi, zaboravi, nudim ti noći čarobne. Bravo, dečko. Bravo! A sada nam dolazim dečko mladić iz Kragujevca. Zove se Filip Ilić, ima 17 godina. Meni je s tobom sreće obećana prva pesma, Šaban Šaulić. Ovde su dva brata. Da. Dobrodošli, momci. Pa znaš. Utam traži obećanu sreću, kao vetar kroz noći jesenje. Ti mi reči... Pevaj bre, pusti malo to! Nekad, tu u senci gde šumi kestenje. Ti mi reče, potraži me nekad, tu u senci gde šumi kestenje. Seti se ako hoćeš, zaboravi ako možeš, volim te, volim, milo moje. Kosu i ruke, sve što je tvoje, istino moja. Tako je! Iz lepih dana, meni je s tobom, meni je s tobom. A nije mutirao! Sreća obećana, istino moja, iz lepih dana. Sreća obećana. Aj sad! Obećana. Evo, Diki, jedan glas za sada. Idemo, momci, dolazi brat ponovo Stefano ovde pored mene. Onaj ko te ljubi sretan je, Cetinski, Toni, je li tako? Drugačija sad verzija, ono je bilo piano, klavir, emocija. E sad moram malo da vidimo to Zvezde Granda, kapiraš? Da, da, kapiram skoro. Kapiram ja. Recitele, one znaju ko rad do tebe. Da mi oči vežu svima, naći ću te ja jedina. Prevrnut ću zemlju gradove, sive ceste, vjetar, oblake. Mak
makar platio životom, naći ću te ja jedina. Za mene šredi, gde se zapovjedi, nek te nemam ja. Zaljubljen sam bio, samo jedno htio, da ti ljubim za uvijek. One ko ti ljubi, sreta je, neka je, neka je. Sa mnom će se bori za tebe, kunem se, kunem se. Spremno sam ti dati, ovaj život cijeli, pite njega je li. Volte se sa svima, a toliko srce, pite ga da li ima. Ko je da? Aha. Snežana. Ej, opet, ajmo sad opet zamena. Zamena Beograd-Kragujevac. Da. Koji je najstariji? Ja. Pa onda? On. Pa ti? Da. Plačite oči moje. Imče. Pade ti maska. Jesu. Nema veze da smo živi i zdravi. Nisam ni znao koje bogatstvo imam kraj sebe, sad ništa nema, nemaj bre dete, ali sebe bih dao da opet srećno učinim tebe. Sad ništa nema, ali sebe bih dao da opet srećno učinim tebe. Plačite oči moje, lakše će srcu biti, niko ne žali nas dvoje, suze će zaborav skriti, niko ne žali nas dvoje, suze će zaborav skriti. Sad sve, on peva dečko, a da li sad ovo izabra dobre pesme, jedni šta je? Trudili smo se. Trudili? I Mili mi se nešto smirio, on obično skače, dirigre, ko Zubin Mehta, nema da duša kosu ko Zubin Mehta, ali skače, daje komandu, raduje se. Plačite oči moje, lakše će srcu biti, niko ne žali na. Će zaborav skriti, niko ne žali nas dvoje, suze će zaborav skriti. Dva, šest, dva, Čili šest, šest, tri, da želi da vidi Stefana Krstića u četvrtom krugu takmičenja. U ovom trenutku hvala sa maksimalnim brojem glasova, šest u ovom trenutku. Čestitajte, radujte se, odradili ste fenomenalno posao, žiri je dao potvrdu za to. To nije ovo. Ali što se tiče Filipa Milića iz Kragujevca, koji ima samo 17 godina, pa tri glasa, ne mogu da kažem samo. Dobro, odmah hoću da pitam Jelenu Kalevušu, dala je glas dvojici. A i Snežana. Ajde, čujem, izvoli. I Snežana. Ne, ne, sve ću ih pitam. Zato što je... Zato što je? Prvoj pesmi. Zato što je nije smetao dok se slikala, šta sad? U prvoj pesmi... Da, u prvoj pesmi. Onaj kraj gde je trebalo da pokaže da zna, pokazao da zna. Dobro. Početak katastrofa, ali završnica kako treba, dečko, od 17 godina, je li tako? Da. Obično tako biva. Vidi. Obično tako bude. Ajde, dobro što je Jelena i dala glas. Ali ajde, Snežo, ti kaži. Znaš kako, ja ću ti reći ovaj, dve stvari vezano za kandidata broj dva. Prva stvar je, ima on lep trilerčić, nije mutirao, nije završio s mutiranjem, ali on će biti dobar pevač. A drugi razlog je taj što mi Busanac rekao da si ti kazao da mu dam glas.
Šta je rekao? Yes! Neko glasaj. Mene pakuju te, kako pakuju te. Ne dozvoli. Mene mogu da pakuju, ali ne mogu da spakuju. Ne mogu da spakuju, tako je. Ja, ne, pa rekao mi. A ja direktora poštujem, uvažavam, a i ovoga puta ja se uopšte, slažem sa tim. Ja uopšte nemam ništa protiv što je Jelena dala glas. Ajde i George što je dao glas. Oni on se razume neznalice u rock muziku, pa dobro, ali u ovo... Oni vole sad ne, ali ti, Snežana, da oni daš glas. Što da ne dam? Šta to mu je falilo? To je stvarno... Dobro, nema veze, ajde. Ima veze. Ajde mi kaži šta mu je falilo. Šta sve je bilo? Sve mu je falilo. Ja, nije mi ništa falilo. Intonacija i... Moma, odličan si bio. I boja. Mogu da obrazložim. Boja nije dobra, intonacija nije falša i sve. Što ti pričam? Ana! Stefane, bio si fenomenalan. Tako je, za njega da kažemo, nemojte da ga komentarišete. Bio si vrh, najbolji do sada. Odelo ti je fenomenalan. Ne, ovo je styling za pobedu u finalu. Tako ja bi se tako da sam prava obukla za finale, da se takmiču u finale, evo ovako bi se. Sve, bravo. Da ima dole patike, da nisu ove cipele. Ne, ne, ovako, top, ovako, top. Ma ljudi, tog čoveka ne treba komentarisati, on je već u finalu. Ali, momak broj dva. I peva dobi tiho se. Momak pa broj dva, Filip. Odličan si. Ima talenta, ali nema lepe boje zato što imaš samo 17 godina, nije se završio onaj prirodni tok formiranja glasa. Bićeš ti dobar pevač, znači imaš sve, samo da sačekamo tu boju glasa. I sladak si. Jesi, presladak. E, to je važno, zato ti je Jelena dala glas sladak si. Ali to je meni jako bitno. Zamisli neki odvrtni mutant ovde i ja da mu dam glas. Ne, ali hoću da bude neko koji je sladak. Jelena, poenta je u tome što je on na mukama i njega će sada da pljuju što, ako ga ne pusti. Znaš? Dobro. Ne, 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 vrlo ajde jednostavno. Ajde čujemo Viki. Koliko ne, kako je on? Čekaj, čujemo Viki. Viki će ovde najkonstruktivnija da bude. Izvoli. Stefane, od, kao što rekao, še nećemo te komentarisati. Sve je bilo je super, fenomenalno, savršeno. Idi dalje. Filipe, jesi ti iz Kragujevca ili si... S Kosova. Da, iz Kragovica. Baš iz Kragovica. Da, moj naravno, brat. To, dobro, to sam i pretpostavila. Ti ćeš biti fantastičan pevač jednog dana. Kako si pretpostavila? Tako što vidim po njegovoj građi, konstituciji. Da je iz Kragovica. Vidim po građi, ljudi. Da, ljudi ovo hoću da bude u reklami. Da, da. Onda vidi po građi, konstituciji da je neko... Iz Kragovica. Violeta je antropolog. Čekaj, iz Vrtopa. Stan, ja sam puno vremena provela na Kosovu. Viki je iz tog kraja, ona zna. Pa kako, to što Jelena? Ona je toliko bila na Kosovu, da ona antropološki zna, zna kako, kako građani su građani. Jednog pračoveka s Kosova. Me ne uzgleda koga iz Londona. Banali smo Jelena i ne lupa i gluposti. Pa vidiš da me je pitala, ona je odmah, ona je... Pa, čekaj, njeno pitanje je ukazivalo na to da ona već zna odakle on. I on je dečko to i potvrdio. Pa da je rekao da je, rekao da je iz Ljubljana, ona bi rekla, pa vidim da si iz Ljubljana. Nije tačno. Ja sam ga ciljano pitala da li je iz Kragujevca ili iz Kosova. Ja sam te tako pitala. Ti si rekao... Čekaj, Viki, Jelena, pa jel Viki jedina dala glas za tvoju onu kad me nemoj, pa jedina tebe podržava. Ovi te, pa ja glasam, a ovi te ne real podržavaju. Razumeš, a ti nju, a ti nju stalno napadaš. Ja, pa svi njeni kandidati su kandidate. U opisu njenog karaktera. Ja mogu da je bušim zato što svaki njen kandidat kad dođe ovde da mi cvilka, ja kažem, ok, Viki, skloni se, proći će. Ko cvilka? Jestina. To što sam ja mogu odgovorno da tvrdim, odnosno tvrdim odgovorno da Viki isključivo glasa za kandidate, a ne za mentore. Tako je. Ja sam tebe molila da pevaš, mahala. I kad si propevao u jednom trenutku, ja sam ti dala glas i ti si opet potonuo. Ti možeš mnogo, ali tvoje, kako reče Snežana ili ko je Ana, ne znam ko je rekao, Snežana je rekla. Mutiranje, da. Mutiranje nije završeno. Kad taj proces prođe, ti ćeš biti fantastičan. Marija, izvoli. Prva pesma meni jako, jako, jako lepa. Da. Tačno, precizno, možda je se omakla neka greščica, ali ja uopšte nisam sigurna da je neko ovu pesmu od tebe u takmičenju otpevao bolje. Majke mi. Hvala puno. Da. Znači, pokazao si strašnu veštinu, znanje na ton, pun glas, falset, tiho, tačno, jako, duboko, kako god hoćeš, jako dobro. Ja imam zamjerku, na primjer, na drugu. Ja sam još malo gasa tu želela, da se detačno mi je falilo nešto malo, ali ponavljam, kao i prethodni krug, vidi se ozbiljan napredak kod mene i to je nešto što mene baš, baš, baš raduje i hvala ti. Hvala im tebi. Mili, Stefane, nema šta da ti se kažem.
Hvala. Bravo, bravo, bravo. Sve mi je bilo to. Styling, pevanje, sve, ponašanje, odlično. A Fićo moj, nigdje te nije bilo. Ne znam zašto, jedino kad si otišao gore, ja sam procvetao. Znaš, ali moramo nekako, ne znam sad da li će ti Saša dati šansu, ali mora to da se poveže. Znači, to koliko imaš to u visini, koliko si nekako lep, dole te nema. Nema te u pesmi, nema te sredine, nema dijafragme, nema vazduha. Nadam se da će imati sluha. Imam sluha, pošto je ovo kraj emisije, kraj iza njega, tako da bi to bilo to. Dobro. Stefan ide dalje, za Filipa je ovo kraj. Hvala.